Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Ovo je ubedljivo najlakši i najbolji recept da napravite smesu za palačinke bez upotrebe miksera. Pa hajde da počnemo. Ovo je neka moja kombinacija sastojaka koja uvek uspeva. Potrebno vam je 2 cijela jaja, 1 vanilin šećer i prstohvat soli. Sve to možete da umotite ovako ručno, a zatim uzmite jednu šolju koja je od 200 ml i sipajte punu šolju mleka. Biće vam potrebno ukupno 2 šolje mleka ili ako merite u mililitre, to je 400 ml. Zatim biće vam potrebno i 1 šolja vode, to je 200 ml vode. Sada u ovu smesu dodajte ulje. Sa uljem uvek pazite, 2 ovako male kašikice ulja bit će sasvim dovoljne. I sada uzmite opet ručno i izradite sve ove tečne sastojke. Napominjem da obavezno vodite računa da ne preterate sa uljem da vam se ne bi lepile palačinke. Koristim uvek brašno tip 500, najbolje mi se pokazalo ovo iz Lidla, iako bilo koje brašno tip 500 bit će odlično. I upotrebit ću ukupno 2 šolje brašna, ali ne prepune, to je u gramima oko 280 grama brašna, to je tačno 280 grama brašna. Dodajem brašno iz 2 dela kao što ste vidjeli i mutim ručno. Izmutite ovako ručno da nema grudvica i da ova smesa postane glatka. Vidjet ćete u ostatku videa otprilike gustinu. Ovo je po meni ubedljivo najbolji recept za palačinke i ukoliko ga budete ispratili, mislim da će uspjeti i vama. Eto, otprilike ovako izgleda smesa. Ne treba da bude ni previše gusta, ni previše retka. Otprilike je to ova gustina. Što se tiče tiganja, koristim ovaj tekstil već dosta dugo. Ovo je bila neka linija avokado, dolazila je i ova špatulica sa njom i zaista topla preporuka ako negde pronađete. Ulje uvek ovako u jednu posudicu sipam 2 kapi ulja i to mi bude dovoljno za sve ove palačinke. Ovako vrlo malo premažem tek po tiganju jer ne podnosim masne palačinke, volim da one budu mekane i sa minimalno ulja. Također uzmem uvek ovako malo papir pa obrišem jer u početku na četkici bude ulja pa za prve 2-3 uvek obrišem, kasnije bude minimalno ulja, tek toliko dovoljno da napravim palačinku. Koristim ovako malo veću kutlaču i ona mi bude dovoljna da napravim ovako jednu veću palačinku, pošto ovaj moj tiganj dosta velik. I kao što ste vidjeli, ova špatula je zaista odlična. Kažem, došla je uz tiganj i od uvek sad pravim tako. Pogledajte kako se to ništa ne lepi. Jako morate voditi računa i mislim da grešku obično prave mlade domaćice, stave dosta ulja u smesu i onda smesa bude lepljiva i ne možete lepo da ispečete palačinke, tako da eto molim vas vodite samo računa o tome. I eto vidite, ja bukvalno minimalno ulja iskoristim. Meni je čak i ovo previše pa kažem obrišem i to malo, u početku mi bude dosta ulja na četki, a posle sasvim mrvicu. I eto, ovo je smesa zaista idealna po meni. Ja ne volim palačinke da ne budu ni previše tanke, a ni previše debele. Ovo je neka srednja debljina i volim da ih ispečem blago, da ne budu preprečene, a opet da ne budu ni žive. Ako volite isto tako, mislim da će vam se ovaj recept dopasti. Zaboravila sam samo da vam kažem da je temperatura dosta jaka, nešto minimalno iznad najjače, znači skoro najjača temperatura. I eto ja ću vam sada prikazati još jednu palačinku kako pečem. Inače, predlog da vam snimim ovaj recept sam dobila na Instagramu. Pisali ste mi da vam dam običan recept za smesu za palačinke i da vam kažem neke svoje trikove. I eto, nadam se da sam vam pomogla. Od ove smese možete dobiti ukupno otprilike 15-16 palačinki. Meni to bude dovoljno, vi ukoliko želite više možete samo poduplati sve mere. Dobili smo zaista mekane, predivne palačinke, barem po mom ukusu. I eto, ja ću ih sada još nadevati, naravno to zavisi kako volite. Ovo je neka moja omiljena kombinacija, uvek stavim malo
euro krema koji prethodno otopim, zatim par kriški banane i neizostavno meni na svaku palačinku ide malo mlevenog keksa, to obožavam, i vrlo malo kokosa. Obožavam da jedem ovakve palačinke. Vi mi pišite kako vi pravite, da li vam je bio koristan ovaj recept. Mislim, ukoliko mlade domaćice ili domaćini budu pratili po ovom receptu, neće pogrešiti i zaista će brzo, lako i jednostavno spremiti palačinke. Za kraj možete ih ovako lepo zatvoriti sa folijom i sačuvati za kasnije da ostanu tople i mekane. Hvala vam mnogo na gledanju, javite mi utiske i ljubim vas sve puno.